Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je svima dobro poznato lice Marko Vidojković, svestrana ličnost, pisac, novinar, muzičar, kolumnista i sa njim sam razgovarao o... S tih prvih 5-6 romana sam postigao efekat kod dosta čitalaca koje je Bukovski postigao kod mene. A to je da čitaš nešto što bukvalno korespondira s tvojom emocijom. Kao da prepričava tvoj život. I zabrinuo bih se iskreno, meni su i cifre od 20 i 30 hiljada zabrinjavajuće. Znači, nisam znao da postoji toliko baš ljudi koji korespondiraju sa mojom umetnošću. A kad bi prodavao stotine hiljada, zabrinuo bih se za samog sebe. Znači, ono, jer ovde većina ljudi su retardi, ono, govnari, glupaci, pokvarenjaci. Kad bi stigao do tog nivoa prodaje, značilo bi da sam zašao među njih, što bi me bilo, i bilo bi mi jako žao. Nemam negativnih emocija. Ta emisija je super, zato što sam aktivizam pretvorio u posao. To je glavno, ono, to je glavna stvar u životu, da hobi pretvoriš u posao. Najviše se ložim na to da zapalim odavde. I htio bih se zahvaliti Manchmelovu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja. I htio bih se zahvaliti svim ljudima koji me podržavaju preko Patreon i PayPal. Linkovi su u opisu. Hvala. Mare, dobrodošao, hvala ti mnogo što si došao. Te našao. Za početak jedno manč pitanje, a to je, koji je bio prvi koncert na kome si bio? To se može gledati iz više uglova. Dakle, imaš koncert na kom si bio protiv svoje volje, imaš koncert na koji su te odveli, imaš koncert na koji si sam otišao. I sad tim redosledom, bili smo na letovanju u Rovinju 83. ili 4. Čale, Keva i ja. I desilo se da u izvesnom objektu, malo dalje od Rovinja, u sred neke šumice, nastupa Bijelo dugme. Sa novim pevačem, Tifom. I odvedu oni mene, pošto moja Keva fan Bijelog dugmeta bila, ona je hipik i to sve. Ja sam bio, dakle, koliko sam imao, 8 godina, mislim. I nisam bio fan u to doba veliki nikakav Bijelog dugmeta. Odelo mi je i ja, koliko sam skontao, Bregović je na taj način uvežbavao svoje... Uletela mi mušca u pivu. Čekajte, spasme. Šta ti je? Mogu sam i da povedem, ali nisam, neću, znaš, bolje da ispane da volim životinje. Ne, volim životinje zaista više nego ljudi. Elem Bregović je na taj način uvežbavao novog pevača. Ovde svira ono, to su kafanski stolovi, ukupno 50 ljudi. I Bijelo dugme roka je. I sad ja koji stvarno pojma nisam imao o Bijelom dugmetu, niti o tome šta je live koncert, sjećam se sam bio izuzetno istraumiran jačino zvuka. I ubrzo je počelo, idemo, ajde, kad ćemo da idemo, tako da sam im upropastio koncert i odišli smo negde na pola seta. Drugi koncert na koji su me vodili sa školom u Dom pionira, da gledamo grupu Alisa, koja mi je i tad bila sranje, ali me opet iznenadio jačina zvuka, ali tad sam bio nešto stari, bio sam možda neki peti, šesti razred, i dopala mi se ta jačina zvuka. I prvi koncert na koji sam otišao
svojevoljno su bili Stranglersi 89. u Hali Pionir, tad sam već ovaj, ili je to bilo 90, ne, skrajem se 89. Bio sam punker jer ovaj, tada već, i Stranglersi kao jedan od najvećih punk bendova koji, koji su ono, eto, došli ono, u Jugoslaviju, u Beograd, u Halu Pionir, bili su, eto, moj prvi pravi koncert i bilo je baš, ovaj, to je bilo baš dobro. Iako smo ono, nas trojica osnovaca sedeli na tribinama sa strane, ali znali smo sve pesme, tako da bilo je da je. Tako da Stranglersi, prvi moj koncert na koji sam otišao svoje ono, i samostalno. A reci mi, koji bend je, posle ti je omiljeni bend, to sam negde pročito, bio Bad Religion, jel? Omiljeni bend kad sam bio mali, ja sam imao neki, kad sam on imao 5-6 godina, imao sam neki klik sa ovim Novim Talasom. I zaista sve mi se dopadalo, od Charlie Acrobate, Idola, Električnog orgazma, Haustora, sve to što se tada puštalo sam obožavao. I uz to postojalo je na televiziji Beograd, pre jutarnjeg programa, 10 minuta su puštali spotove. I često su to bili spotovi Madnessa. To bio sam, dakle, drugi, treći razred osnovne kada sam ukačio Madnesse. A sedmi razred, kada sam dobio druga ploču Complete Madness sa najvećim hitovima, i nekako mogu reći da su Madnessi bili ono što me i Novi Talas, dakle ska punk, bilo ono što me odvuklo na kraju i u taj punk. A Bad Religion, sećam se 18. juna 91. To je bio poslednji dan prve školske godine. Ilija, moj drugar, je od brata od ujaka doneo album, to je disk Suffer. I to je zaista album koji je promenio punk muziku uopšte. To je prvi put da se pojavio taj melodični hardcore, kako se ovaj, to zvalo. I to me je apsolutno odredilo. Znaš, kad čuješ Suffer, ako ti legne ta muzika, ti se zalepiš za nju do kraja života. Nema nas nešto preterano puno i to je muzika ograničena na Južnu Kaliforniju i Evropu. Evropljani, naročito Germani, imaju nekog afiniteta prema tim bendovima, mm-hmm. I poznato je da su najveći, da je Bad Religion, I Know FX, da su postali popularni najprej u Evropi i u Nemačkoj svirajući, pa i kod nas. Nisu ti albumi su dolazili na kasetama vrlo brzo, ono, u hodu, kako je, ne znam, dakle, Suffer je izašao 88. Mi smo ga imali na disku 91. ali iste te 91. dakle, u leto smo odmah nabavili na kaseti No Control i Against the Grain i Ribbed i SNM Airlines od NoFX. I tu mi se promenio u popolnosti život, postao sam... Da, ono, melodični, hardcore, sve te bendove sam slušao i slušam i danas od početka neke od nastajanja, kao što su Pennywise, kao što je Noise for a Name, kao što je Leg Wagon, Strung Out, Marley Colin, mogu da ih nabrajam koliko hoćeš, i gledao sam da ih pogledam što više. Na spisku mi je ostao samo Good Riddance, koji nisam odgledao ove godine. Sam treći put već išao na Punk i Drabrk festival, koji je, zahvaljujući fazonu koji je Fat Mike, frontman NoFX-a, izgovorio na nekom koncertu na Punk i Drabrk turu u vezi sa ovim masakrom u Las Vegasu. Ima ovaj Punk and Rock Bowling in Las Vegas sa puno punk bendova, i on je rekao, dobro je da nema sad ovaj šutera, i kaže, dobro je da su tamo bili ovi što slušaju country. I naravno, odmah je cancelovan ovaj NoFX, a festival Punk i Drabrk se preselio u Evropu. I tako smo mi imali sreće da smo 2018. 2019. Gledali, i 2022. ove godine, gledali Pennywise dva put i NoFX tri put,
i Bad Religion, Ignite, i ove godine Me First and Gimme Gimmes, što je meni posebno ono, drago. I kad je reč o bendovima u kojima sam svirao i pevao i komponovao i pisao, dva najbitnija benda su iz te muzike, On The Run, gde sam komponovao, pisao pesme, pevao, i Crveni vetar, gde sam većinu pesmi komponovao i veći deo tekstova pisao. Recimo, Crveni vetar je Šarlah, je li tako? Kako? Šarlah, to je ime za Šarlah. Da, tako je. Pošto sam ja toliko klinac imao, da sam rođen u 19. veku, verovatno bi riknuo, ali pošto sam u 20. veku. Tako je. Bravo. da, jedan od retkih koji znaju, nismo imali ime za bend. Taj bend je postojao, mislim, okazao se moja supruga i ja upoznali, mi smo se tako upoznali, ona je svirala u Jailbaitu, ja u Streponu, tada sam svirao bas i pevao, to je sa Lalom baš, sa Lalom, Bubom i Jacom Babinom, to je bio trash metal band, ja sam svirao bas i pevao, a ona je svirala ritem gitaru i back vokale i onda lead vokale u Jailbaitu i tako smo se upoznali. Kako smo se upoznali, tako smo krenuli zajedno da pravimo muziku i naravno to je otišlo u melodični hardcore, ali na srpskom. I kad god idemo na put, evo sad smo bili u Makedoniji, nekim poslom, mi preslušamo ceo naš album koji je izdao Take It or Leave It 2019. I kako vreme prolazi, taj Crveni vetar, Ljubav i Depra, to je super kada ti sopstveni album, kao i sopstvena knjiga, zvuči sve bolje kako vreme prolazi. I jako, pošto decu ne planiramo da imamo, to je naša ono, kako bi rekao, jedino, ali jako, jako, jako lepo dete. Jedino me nervira kada neko taj band poredi sa Super s Karamelom ili Vibrator u Rikverci, slično, znaš, ono kao kad je, ili kako se zvaše, Oružje protiv odmičara. Znači, to ti je kao sinonim ovdje, kad je ženski vokal i kad je melodično i kad ima neka gitara, onda je to Oružje protiv odmičara i Super s Karamelom. Pa puši kurac, nije. Mislim, nama su uzori, imaš pesme koje ti bendovi, koje su toliko brze da smo mi jedva stigli da ih odsviramo prilikom snimanja albuma. I sada Super s Karamelom, jebote. Ali to je elementarno nepoznavanje muzičkih pravaca, kao bitno da se nama sviđa, ali taj bend je realno prestao da postoji 2020. kad je počela pandemija. Onda je nastavio da prestaje da postoji kada su meni krenule pretnje smrću, pa kad su krenule afere, kad su krenule divljanja i po mojoj ženi, onda smo bili u fazonu, brate, pušite ga, evo ti stvarno ono, nije uopšte vredno truda da izlaziš na binu i da imaš i ne možeš da sviraš gitaru i držiš suzavac, nemam tri ruke. Da. Mislim, nisam toliko obdaren. I tako da, znaš, ono, kao, jebeš to, ono, bitno nam je da imamo album i da je ta album dobar, nama dobar. Imamo dva ta spota, jedan je na 18, drugi je na 20.000 pregleda, što za tu muziku opet nije loše. I eto, mislim, Crveni vetar je ispunio svoju misiju kada je reč o ovoj zemlji. Inače, ovde je muzika, gitarska muzika ili bilo kakva rock muzika u velikom problemu, zato što izostaje onaj ključni element pobune protiv sistema. Svaki jebeni bend mora da ćuti, zato što je režim iskusno napravio 1001 festival u svakoj pripizdini mogućoj, koji se finansira iz budžeta, i sad ti bendovi zavise od tih festivala. I kad zavisiš od festivala, onda ako kreneš da sereš i da bivaš punker ili da bivaš pobunjenik ili roker i da pričaš, brate, kako održavam vlada mafija i da im jebeš majku, nema više festivala. Da. I onda, kada vidiš da je to sve postao deo establishmenta, kao i Exit festival, da su to zapravo saveznici režima koji učestvuju u hleba i igara, u delu igara,
onda stvarno, znaš, ono, ne želiš da budiš deo te priče. Da. Odvratno je. Jednostavno, to što stalno zavisiš od nekog direktora, nekog centra kulture ili nekog festivala koji je jebeni naprednjak, da ćeš da dobiješ neku crkavicu, to ubija sav rock'n'roll, svu pobunu, sav punk, sve angažovano u muzici. I ovaj, jednom sam tako srao protiv Beer Festa, pa su se onda oni uvredili. Pa jedi govna, ti si Sky Music jebote. Ti ozvučuješ na prednjačke mitinge. Ti ako ti neko nešto prikenja na bini, znaš, evo gledam punkere, gledam velike punk bendove. Zvali smo Goluba iz Goblina u Dobar loš zao 32 puta. Svaki put je bio isti ogovor. Vrlo rado, ali baš sutra moram u Jordan. Jebi ga. Drugi put. I tako 32 puta. Neće, znaš ono, neće. Jer Goblini, znaš ono, drže koncerte u sajanskim halama i tako to. I on ne... To je jebeni punk band, ti samo treba da jebeš majku režimu. Jebote svakom režimu, naročito ovome. Gledam pre neki dan intervju u kome Cane Party Breaker za sebe govori da je punk rocker. Puši ga, brate. Ti nisi ništa više. Nisi ti nikakav punk rocker ako kalkulišeš sa svojim idealima punkerskim, tako što u malom mozgu imaš sajam ili stadion na tašu gde treba da imaš koncert. A znaš da ako kažeš da je Vučić šef mafije ili da je ovo država u kojoj se sve radoje, ako počneš da pričaš istinu, što je dužnost ne samo punkera, nego svakog, svake javne ličnosti, a naročito punkera, ti si onda kurac, moj prijatelju. I njega smo isto zvali, ej, brate, ovaj, rado bi ono to snimao, ali imam sada frku oko koncerta na tašu. To je bilo još 2016. Znaš, još da, nije bila taka frka. Da. Ma ne, tu nema kompromisa. Pa da, nema. To su ti univerzalni filozofi opšte prakse i jedači govana opšte prakse, koji nemaju muda da upru prstom u neprijatelja, koji nemaju muda da ocrne sistem. Tu nema panka, jebote. Pank je suštinski popuno drugačiji od onoga kakvi su punkeri ovde i danas. Inače, ta cela scena, hardcore scena 90-ih bila mala i bila puna ljubomornih likova, razumeš? Ti hardcore bendovi bi trebalo da budu bratija, razumeš? Mi bi si trebalo da budemo braći i kolege, da se volimo, podržavamo jedni i drugi. Da si... Ima bendova koji su svirali zajedno, a pljuvali jedni i druge i pre i posle koncerta. A na koncert ti dođe 20 ljudi. Eto ti, beogradska, srpska, hardcore punk scena. Generalno takav smo, govna smo od naroda i zaista nije mi žao što Crveni vetar ne svira. Mislim da bi mi to bile velike traume. Ja sam isuviše prepoznatljiv da bih sebi... Ja nemam ni knjižene večeri, mislim, dobro, ne zovu me, neće plate, neće ni da zovu, čak i besplatno, ali... Ne zovu ni mene. nema šanse, znaš, ono, prodavao ti milion primjeraka, ovo zna da si ti Marko Vidojković i on neće da te zove, nigde. Ali jebe mi se, opet, znaš, u vreme kanč, nije ovo sad moj, ovo je moj neki sada drugi pik u karijeri, dovoljno sam amator da sam kao dva puta postajao veoma popularan. To je jako čudna pojava, ja ne znam gde su se desili, valjda su otišli u inostranstvo, oni prvi čitaoci, ta gomila ljudi koja je kupila kanđe, čitala kanđe, slušala Peščanik, gledala Utisak nedelje, ne znam gde se sve nisam pojavljivo 2005. 6. 7. Ali kada kaže sad te godine, ti vidiš da je to bilo pre skoro 20 godina. Pa da. I onda se pojavio ovaj žvalavi idiot koji me zaista nagazio tako da ja nisam imao drugog izbora osim samoodbrane. A moja samoodbrana je bila da ja zajašem njemu na vrat pa da vidimo ko će kako izdržati. Evo ti, ja sam bio urednik Playboya dosta dugo godina. To ste da te pitam, to sam negde pročitao da su ti to bile najbolje godine od 2005. do 2010. To su bile super godine, jebote, zato što je prvo bila demokratska vlast. Mogao si da radiš, mogao si da promoviš svoje knjige, mogao si da pišeš knjige,
Mogu si da kritikuješ vlast, život ti nije bio ugrožen. Plaćale su te biblioteke, kulturni centri, bez obzira što sam pljuvao i Koštunicu i Tadića i sve ostalo. To, šta god ljudi kenjali o tom periodu, ne može da se poredi s ovim što je bilo pre i s ovim što je sada. Dakle, i jedan pobunjenik je mogao da bude izvršni urednik u Playboyu, sada ne možeš da daš intervju ni za... pa ne znam, jebote, ono, da nađem neko dno dna, za Alu. Znači, što je ono najgore govno, jebi ga, to je ono smećarnik koji se ne prodaje ni u pet primeraka. Ali ne bi mogo ni tamo da daš, da dam intervju jer sam zabranjen. Međutim, došao internet, došle su društvene mreže, imam izdavača koji se ne plaši ovog režima. I eto, tako smo stigli do ove Vaša hvala i Đubreta, to su dve knjige koje su prodate je Baša hvala već u skoro 30.000 primeraka, Đubre u skoro 25.000, u odnosu na pre 15 godina kada je to posljednji put pošlo za rukom kanđama i romano sve crneka pesuiste. Tako da, eto, i onda se zahvalja, a opet moram priznati da je dobar loš zao puno uticao na tu kao novu popularnost. Ljudi su u fazonu, gledalci dobro loš zao, su u fazonu, ajde vidimo kao šta taj Vidojković piše. Ajde vidimo šta Vidojković piše. Znači, nisu to moji čitalci od pre, koji su, oni kao da su pomarli, jebate. Znači, ne znam se desi, otišli su negde preko i jednostavno prestao je da ih interesuje Marko Vidojković. Znači, čini mi se da si ti uticao na celu jednu generaciju, jer mnogi su počeli da pišu. Ne, nego posle kanče. Mnogi su počeli da pišu kada su videli tvoju knjigu, mislim, taj stil i to, i uticalo je na njih. Kao što je Bukovski, recimo, uticao, ne znam, u Americi, na tebe. Da. Tako si ti uticao na mnoge srednjoškolce, da kažemo, tog vremena. Mnogo bitnije od toga, što sam uticao na druge autore, je to što sam, naročito sa tim, ove knjige su sada žanrovske, ove nove, ali sa tim, s tih prvih 5-6 romana sam postigao efekat kod dosta čitalaca koje je Bukovski postigao kod mene. A to je da čitaš nešto što bukvalno korespondira s tvojom emocijom. Kao da prepričava tvoj život. Ja nisam nikad sanjao ću se baviti pisanjem. Jednog dana sam imao neki road rage, to je bio mart 98. Puno sam čitao, to je činjenica, ja sam baš ono, volim da čitam, ali samo šta mi se svidi. Tih godina sam pročitao bio celo Hemingwaya, naravno celo Bukovskog, sve te američke pisce sam iščitao, sve što je moglo da se nabavi Henrya Millera, Selingera i tako dalje. Pročitao sam, čitao sam celog Šekspira, sve tragedije, i sve filozofe moguće, iako mi je bilo dosta teško da pričamo o, na primjer, 97-98. To su bile baš godine sa puno čitanja, da. Jer nisam ono, učio za ispite, bleo sam ono, sa ortacijama i šta ne radiš u slobodno vreme, čitaš knjige. Iako mi je bilo teško da svarim Spinozu ili Hegela, to su stvarno jebeno, ono, za mene teški filozofi, a meni su više ležali Kant, Schopenhauer i antički filozofi, ali sve sam to ono iščitao tad i nije mi padalo na pamet, ali naravno od svega toga Bukovski mi je najbolje pao. Jednog dana, 98. u martu, vraćao sam sa blejanje na faksu, jer smo mi blejali u Bonafidesu, to nam je bio faks, sa kolegom. Znači, pravni si pohađao. Pa pohađao sam i završio sam sa, ja ne znam šta se to kao, to je prvi stepen fakulteta. Da. To je nekad bio bachelor, a sad su neki poeni. 200 nešto kučevih nekih poena, ne znam kako se to računa. Je loši od predsednika? Ma, mislim, znaš šta, nije teško biti bolje od njega u svakom smislu, čak i ako si loši student. On je proučavao kakav sam ja bio student kada se svađao preko ekrana sa mnom, koliki je kompleksaš. Dakle, ja sam digao ruke od faksa, samo sam apsolvirao u roku i onda je teško dići ruke baš do kraja kada stigneš tako daleko, ali 2006. kad je uvedena Bolonja,
sam u redakciji Playboya učio, skonto sam jebote, imam sam fali jedan iz četvrte da dam i dobijam takozvanu malu diplomu, zvanje pravnika. I rano pravno sam učio, pisao sam sve sve nekakve su iste na poslu i učio rano pravo na poslu i radio posao na poslu, takav je bio Playboy, znači posao i snova. Možeš da stvarno svašta uradiš tamo i dobio sedmicu i dobio tu jebenu malu diplomu. Ali 98. u martu, pričamo nekako 2006. 98. u martu sam bio popuno očajan, nisam znao, to je ta čuvena kriza identiteta u koju mnogo mladih ljudi ulazi početkom 20. godina. Mladi ljudi moraju da budu svesni da je sistem namerno tako postavljen, da te tera da sa 19 godina, kad još nisi spreman mentalno i emotivno, odabereš kako će se usavršavati u smislu visokog obrazovanja. Ti se zajebeš. Ja sam od uvijek volao istoriju. I čala me kao, istoriju kao možeš uvijek da čitaš kao ove gluposti tvoje što čitaš ove filozofije i to. Iz hobija. A pravni? S time možeš da budeš što hoćeš. Možeš da budeš menadžer. Možeš da budeš direktor. Možeš da budeš pravnik. Možeš da budeš i advokat i sudija. I brate, on me tako dve reči ubedi da upitiš nam to govno. I ja zaista nikada nisam išao ni na predavanje, ni na vežbe. Učio sam po 6-7 dana, dobio sve šestice i sedmice. I na kraju, eto, dobio malu diplomu sa prosekom 6.75, koja ne služi bukvalno ničemu, eto, to je to. Vraćajući se, dakle, sa bojenja na faksu, izašaoši sa parkinga, okrznem ja retrovizorom nekog tipa, to je njegov retrovizor. I pošto sam bio tako sam napaćen i namučen, uhvati me napad besa, jer i to ume da mi se desi, i ja izlupam vratima njegova vrata od kola. Međutim, on izađe iz kola i nabode me u glavu kroz prozor. Ja, tu meni padne mrak na oči, ja odem u rikverc i naciljam ga. Ovaj moj drug u kolima vrišti, nemoj, nemoj mene! I ovaj, ja ga naciljam, on odskoči i ja mu, on, to je bio stojadin, brate, sa onim dobrim branikom, razumeš, mogu si da uništavaš druga kola s njim. Što se i desilo, ja sam njemu zadnji i pozdravljam ga ovom prilikom, jebote, znaš, možda taj čovjek se toga se sigurno seća, to su nemile uspomene. I zapalim, kad sam udario kola, znaš, onako ono ludilo, zapalim i dođem kući. I prvo što sam mu radio, uzio sam neki kevi rokovnik s posla i olovkom, hemijskom napisao neku priču. Prvi put da sam seo i napisao neku priču. O, sranje, teško priča, naravno, ne trebalo mi godinu i po dana da pronađem svoj stil. Ali eto, tako je to počelo. I stiglo je dotle, jer sam bio dovoljno strog prema sebi da nisam branio ono što je neodbranjivo. Prosto moraš da kad čitaš tekst, moraš da skontaš da je tekst govna, kako bi mogao da ga ispraviš ili da ga odbaciš. Jer tek tako ćeš doći do dobrog teksta. I kada su počeli da se javljaju ljudi, koji se javljaju danas, ajde ne sa romanima Đubrije, baš vam hvala, to su baš žarovski romani, ali koji pročitaju Đavo je moj drug, Pikat se na plaži, Svet sa rekape su iste, Plesitnih demona, Urednika, bilo šta, Kanđe čak, bilo šta od toga što ima autobiografskog u sebi, kada mi se jave sa impresijama koje ja nisam stigao niti mogao da javim času Bukovskom, to je najveća nagrada. Znači da si dotakao nekoga i neko te knjige drži kao najveće blago ili kupuje nove jer je dao nekome koji je onda te knjige ukrao i drži ih kao najveće blago. To što se dešava sa ti i onda najluđi fenomen od svega, to je slikanje tih jebenih knjiga suda po svetu. Kad je to počelo se dešava sa knjigom je baš na hvala, to je bila prva knjiga s kojom su to ljudi radili. Ja sam bio u zonu šta sad radim, sad s ovim stigla mi slika, znaš, ono, ovoga ispred Marksovog groba. Ništa, kačim na društvene mreže. I kad okačiš prvu, onda svako ko vidi od tih ljudi koji su preko, krene da slika i ja sam šta ću, ono, sve knjige koje oni slikaju na plaži, na svojim butkama, u Grčkoj, pa sve do nekih suludih mesta kao što su inuitska sela u Kanadi, ja se kačim.
I to je stvarno ono vezano za, to je stvarno specifičan fenomen za 21. vek i za društvene mreže, da se kao fanovi slikaju sa tvojim knjigama. I što sam ja da vidim da se slikaju Jeleni Bačić-Alimpić, tako njene fanovke sa knjigama. Kurec. Ne. Ne. Specifična vrsta i zagrižene publike. To su žene koje vole ljubavne knjige, ljubavne romane, pročita, ostavi i tako to. Ali nema potrebu da od knjige pravi revoluciju. Tako da zapravo se sve nekako spojilo. To što oni slikaju moju knjigu je kao ono, Vučiću, evo nas na moru i čitamo Vidojkovića Duvajga. Znači, ja to nekako tako doživljavam. Spojilo se sve. I aktivizam, i pobuna, i umetnost, i čitanje. A zato Jelena ima ispred SKC-a cele godine billboard sa svojim knjigom, tako da Da, ono, ja ga vidimo. imam 2 nedelje. To ono, znaš, i jedan dan, ovo je ceo izlog. Ona je bespogovorno najtiražnija spisateljica u zemlji, ali kako bih rekao, ona je žanrovski pisac, ona piše ljubavne romane. Ja pišem nešto drugo. I zabrinuo bih se iskreno, meni su i cifre od 20 i 30 hiljada zabrinjavajuće. Znači, nisam znao da postoji toliko baš ljudi koji korespondiraju sa mojom umetnošću. A kad bi prodavao 100.000, zabrinuo bi se i za samog sebe. Znaš, ono, jer ovde većina ljudi su retardi, ono, govnari, glupaci, pokvarenjaci. Kad bi stigao do tog nivoa prodaje, značilo bi da sam zašao među njih, što bi me bilo, i bilo bi mi jako žao. Pa možda i mogu da ih promeniš. Teško. Pa možda bi on kupio, pročitao 2 strane i knjigu. Dešavalo se, kad sam napisao, hoće mi se nešto lepo desi odmah. Nekoliko ljudi je tu knjigu našlo bačenu. Ljudi su popizdili čitali je, čitajući je. Bacali do nekog, 2 put sam dakle čuo za to da je neko našao tu knjigu bukvalno ono, pored kante za đubre ili pored klupe u parku. A ne na klupi, nego bačen. Čito, popizdeo, bacio. To je čudna knjiga i to je jedina knjiga koju neću reizdavati, zato što je u potpunosti istinita, što naravno čitaoci nisu provalili. Ona je bila rezultat pitanja, ali mare, koliko toga je istina, ili, ali mare, koliko toga je istina u Crvenka, pa ma, koliko je izmišljeno. Ja sam bio u fazonu, dobro, evo da sad ću napišem potpuno istinit roman, ali neću nigde da napišem ovo je potpuno istinit roman, nego sam nekim naznakama, prvo nazvao sam junaka Marko Vidojković, jebote, valjda je to dovoljan znak koliko je to istinito, ali se istina nekima nije svidela i ta knjiga je otišla u 8.000 primeraka, ali sam ja odlučio baš zbog tih nesrećnih ljudi koji su u njoj, koji su svi čitali pre izdavanja, da daju svoj amin. Ne možda pišeš o nekaj, ja sam samo promenio imena, ali sam pisao onako kako jeste bilo. Pa svako mora da proveri, kaže jeste ovako je bilo, ili stavi ono, ili dodaj ono, ili nemoj ovo, molim te, što sam ja sve poslušao, ali zbog tih ljudi i naših zajedničkih demona koje smo u sebi nosili 2008. i 2009. mislim da bi bio ono, bezobrazluk je bio i pisati takvu knjigu in the first place, ali mislim da bi tek bio bezobrazluk, hajde sada da iskopavamo stare demone i da ih ponovo objavim. A reci mi, ti si sad već svestran čovek, stvarno, ono, i muzika, i književnost, i voditelj si, i pišeš kolumne, na šta se najviše ložiš, ono, od svega, Najviše se ložim na to da zapalim odavde. To mi je nekako ono, Južna Amerika mi je. Ti više ne možeš ovde da živiš kao slobodan čovek. Ne mogu da živim ni da sam najslobodniji čovek, pun mi kurac života i rada u ovoj zemlji, zato što sam sa relativno malo godina, a puno rada, više puta dotakao plafon. Političkih ambicija nema. Kada krenu da seru Mareta za ministra, za direktora RTS-a, ministra kulture, ne, u životu se ne bih bavio politikom. Ja
sam kritičar političara, ne političar u ambiciji. Nikada tako nešto ne bi radio. Ne bi, čak ni ambasador ne bi bio. A sad mi se to zanima, sad, pošto tvoje emisije se bave politikom, da kažem, jer ti... Jer si nervozan, si, mislim, besan, pošto ja sam razmišljao, ja ne bi mogu, ja dobijem hemijske reakcije kad vidim samo na televiziji te likove i sve, i onda ne mogu sebe zamislim, ono, mislim da bi bio previše, ono, napet, previše, kako bi rekao, kako to uspevaš da hendluješ, ono, da... Nemam ja ni trunke, to je sve gluma. Ja, za razliku od protivnika, ne doživljavam stvari lične, ja njih gledam kao organizovanu mafijašku grupu. I zajebavam ih... To je satiričan sam na jedan vrlo brutalan način. Da. Ali dozvolim sebi možda neki izliv besta u trajanju od 5 sekundi. Kao na primjer kad sam opsovao predsjednika. Ali ne u smislu da ga mrzim. Nego ono kao, mrz bre u pičku materinu. Ili pička ti materinu, šta sam rekao već. Nemam negativnih emocija. Ta emisija je super. Zato što sam aktivizam pretvorio u posao. To je glavno, ono, to je glavna stvar u životu, da hobi pretvoriš u posao, da nešto što, da radiš nešto što voliš. Ja volim da imam majku u režimu i kada je situacija bila normalnija, kad su demokrate vladale zemljom, tada sam davao intervjue. Pisao sam jednu kolumnu. I svi intervjui su bili vrlo politički. Vrlo angažovan, i dao si mi pivo, pa zato podvigujem, rekao si mi da ovata se... Još. Pa, čekaj polako. Ovo je... Da znaju gledalci šta je, kao, najva se prasiti, pa kao... Nije brate, nego domaći Amstel. Ovo je, opa reklamica. Dakle... Kada sam došao u situaciju, da nemam nikakvih sredstava... prihoda, da nemam kintu, da sam morao da prodam stan, da bih preživeo 2015. Te stvari te onda stave u situaciju, u tu borbenu gotovost i slučajno iste te 2015. sam počeo da snimam 390 stepeni za ATV Banja Luka i tako se desila moja profesionalna prekvalifikacija iz pisanog novinarstva u video novinarstvo. Kad je ukinuto 390 stepeni, 6 meseci kasnije počeo je Dobar loš zao, koji evo je na 200, ja više ne znam ni koliko epizoda trajimo. Nenormalno mnogo, skoro 6 godina. Jel gotiviš taj film? A? Jel gotiviš taj film Dobar loš zao? Da, ne, to je, Nenad Kulačin inače ima ovaj običaj da krade, ovaj... Čak i ono, izvući ćemo se, što nam je bio slogan, ja sam bio ubeđen da je njegov, onda mi on u jednom trenutku reče, ma nije, to je neka žena rekla, pa sam ja ovaj, kao uzeo kao dobar slogan za nas. Jebo, a ja se stvarno potrudim. Znači, ja se stvarno potrudim da Anu Brnabić nazovem Čale. To sam ja smislio, to je Čale. Jer jedno se ponašala kao neki nadrkani Čale. Ili, na primer, kad sam provalio da Vučić puno pije, pa da je Mamurant, onda sam ga nazvao Mamurant. Pa sam smislio slogan nije za TV, kad su nas izbacili iz televizije. Pa sam smislio slogan ovaj, zajedno u propast. To nam je aktuelni slogan, pošto tu tako idemo svi zajedno u propast. To je neminovno. A ovaj, brate, ajde nazovemo emisiju Dobar loš zao. Fuck jebote, imaš tri emisije koje se zovu Dobar loš zao u regionu. Neki Bosanac vodi Balan Dobar loš zao. Dobrodošli Dobar loš zao, s nama je političar taj. Pa jeb, znači, znaš, ni malo originalno, ali to je kao i sa nazivom Bijelo dugme, kao i sa nazivom Crveni vetar. Nije bitan naziv ako postoji kvalitet, dakle, izgubi se taj nadod. Mi nismo Dobar loš zao, mi smo DLZ. I u krajnjoj liniji taj film se zove Dobar ružan rđav. Tako da ukrali smo prevod. Da. Eto. Ali bilo je, ja sam teo se da emisija zove Makaze. Po Makazama u preferansu. Kada dvojica ubace trećeg u Makaze i onda ga karaju, ono i taj puk. Ali to je previše, dakle, intelektualno. Ovaj prvi nije shvatio šta sam hteo da kažem. Onda je kažem, are, ako ja ne mogu iz prve da shvatiš šta hoćeš da kažeš, znači kako će tek onda gledalci? Aj, dobar loš zao!
I sad ja, pošto ne volim ono, plagijate i to, ali ja je rekao, dobro, može bude... I onda sam smislio to prvi politički špageti iste. Da. Da nekako opravdam taj glupi naziv da. Emisije. Ove, i spremamo se da napišemo, mislim, to već sad može da se piše, nego ja već pišem dve stvari paralelno, nemam kapacitete. DLZ kako smo ovaj, rušili Vučića, kao zajednički roman. Mislim, ko ću ja pisati, ne da piše, ali on, je, on se seća mnogo više stvari. Se meni užasno puno stvari dešava u životu i pored toga. I ovaj, to će biti kolekcija intervjua, emisije? Ne, to će biti autobiografska proza. To će biti behind the scenes. Dobro znao, kako smo rušili Vučića. Kako sam, šta je bilo u kolima dok sam se vozio za Šabac sa Đilasom, sa Jeremićem, sa kim hoćeš. Bilo, to su bile ludačke scene. Kakav je bio ručak sa Tadićem posle emisije. Šta nam je Velja Ilić pričao pre emisije. Znači... Znači, mnoge tajne. Da, da, to je ovaj, to se sprema, ovaj sve pamti, jer njemu je dobar lož zao sve u životu, tako da kažem. Ovaj, to je glavna stvar u životu. Meni su knjige glavna stvar u životu, to ne pitao si me šta me najviše loži. Ne mogu čak ni da kažem da me loži, ove poslednje dve knjige su bile pakao za pisati, jer sam ih pisao u uslovima neprekidnih pretnji smrću. Pravo je čudo, brate, da sam napisao, ono, uopšte... Sve što se skoncentrižeš? Išlo je, znači, ovo, za ovu knjigu, ove veličine ili ovog obima, bi mi trebalo jedno mesec dana, do dva. A pisao dve godine. Ovo sam pisao nešto kraće, pisao godinu dana. Ali za nju bi mi trebalo mesec do tri najviše, u normalnim uslovima. A kad najviše pišeš, noću, danju, zimi, Prepo... leti? Prepodne, ne, zimi, leti, sve jedno. Da. Kad krene, kada ustanem, jer zgodno je sada kolumnu za danas moram da pošaljem do dva popodne, i onda imam jedan lep period pre toga za pisanje novog romana, ili bilo kog romana, a imam i posle toga popodne period za pisanje ovog drugog projekta. O kome ne smije ništa da priča, zato što je, zašto ga radim, ne radim ga sam, radim ga se još dva čoveka i imamo sporazum, dakle, o diskreciji, dakle, ali radim na dve stvari paralelno. A ono što mogu da kažem radim na baš na Hvala dva klonovi na Sutjesci, tako da to je, to je ono što, nešto što bi trebalo da izađe na 80 godina od te čuvene bitke. Ja ne mogu da kažem da me loži pisanje romana. To je prosto... Bilo makar u početku, pa dobro, da. Da, romane koje sam pisao sa izuzetnim uživanjem. Romani koji sam pisao sa izuzetnim uživanjem bili su plesitni... sa najvećim uživanjem sam pisao Đavo je moj drug. To je bilo fantastično iskustvo. Za 10 dana sam ga napisao od tipa 2. do 11. 12. maja 2001. Nije mi ni izašao prvi roman, ja sam već napisao drugi. Plesitnih demona sam isto izručio iz sebe, to je bio prvi roman, 12 dana sam ga pisao. Jer to je 2000-ita, znači nemaš šta drugo radiš. Čitaš ili pišeš, ili gledaš TV na kojem imaš pet kanala. Znači, ne, ono, to su bile sjajne godine, jer onda uđeš u taj mod. Sad je malo teže ući u mod zato što imaš ovde ćeliju, ono koja te sve vreme uznemirava i sve češće sam počeo da idem off-grid, da isključujem internet na telefonu kada pišem ili kada spavam, da prosto me ne bombarduje ono što neprekidno stiže, znači neprekidna je oluja ovde u ovoj mašini i, i to dosta remeti, dosta oduzima vremena. Ne samo kad je reč o radu, nego kad je reč o životu. Prođe ti godina ovako i onda si ljudi tipu, ubrzalo se vreme, dešalo se nešto čudno. U manastirima sveće gore brže nego pre. Merili su vreme, ma kurac u meni, nije druže, mnogo gledaš u mobilni telefon. Je, da. To je. Misliš da priroda tu rešava stvar? Život u prirodi, van, ono... svega ovoga. Rešio, ja sam silom prilika, dakle, se sklonio u prirodu, u četnike, tako da kažem. I zbog silnih pretnji smrću,
i zbog većeg mira za pisanje, i zbog toga što se i supruzi meni smučio Beograd, odvratan je. Znači, ja davno nisam ružni grad video i doživio. To je grad koji je bio prelep. Imao sam tu nesreću, to je stvarno tuga kada se sećaš tog grada. Ja mogu da tvrdim da ga se sećam još od kraja 70-ih, prva sećanja su mi 79-te recimo, 78-9-te. On je bio fenomenalan. Celih 80-ih, dok se pripremao taj jebeni rat, on je i dalje bio fenomenalan. On je bio do jaja i 90-ih jebote, zašto nije bio razvaljen. Znači, samo su bile SP-ovske nadogradnje, ono, ok, Sprat 2 nadograde, i to tek krajem 90-ih. Pričam o onome što je šmek Beograda bio, o arhitekturi, o kućicama, o kućercima, o uđericama. Kad je krenulo u ovih 10 godina pakla, transformacija Beograda u jedno čudovište koje izgleda kao da u njemu žive gremlini, a i žive dobrim delom gremlini, a ne ljudi. Čitavi kvartovi su izbrisani. Skroz. Seljačine su se tu doselile, a negde se i nisu doselile, jer su te pare, gde su te zgrade dizane opranim parama, to jest prljavim parama, koje su se tako prale, a prale su se tako što je jedan, možda čak i isti, digne prljavim parama zgradu, a onda drugi prljavim parama pokupuje 80% stanova u toj zgradi. Ti odjednom imaš čiste pare. Koliko sam razumio, 70% cashom se kupuje. Naravno, to je lova od gudre. I, i ona se tako pere. I naš grad je žrtva te praonice. I spomenik vrhunski tom pranju je takozvani Beograd na vodi. Prolazio sam, sad kad ne živim ovde, gledam ga malo objektivnije, i vidim da je stvarno odvratan, preodvratan je. Vibe je odvratan, ljudi su nadrkani. Sfera je generalno jako loša. Tako da. Sve je odvratno. Novi gradonačelnik je gori čovek od prethodnog i naravno višestruko gori profesionalac od prethodnog zamenika gradonačelnika. Dakle, sve je odvratno. Ali, kad prelazi most, skontam da bih nekako i podneo Beograd na vodi, da nije one kurčine. To je stvarno nepodnošljivo. To ja mislim da nema ni u jednom gradu da... Jedna matirana fasada, ona se ni ne ogleda, nije staklana kao, na primjer, solidan soliter koji je izgrađen u 65. bloku. Taj soliter je super. Ostali soliteri u Beogradu na vodu su okej. Okay. Ali kad bi sve ostalo u tom nivou, nekako bi i progutao. Ali ne. Idiot je morao da sebi digne najružniji mogući spomenik, to je flaša u bulju. To meni tako izgleda. Ta zgrada je tako građena, kao flaša koja je zabijena u bulju. Možda on to voli, nemam pojma. Ali ovaj grad ružniju zgradu nije imao, bojim se da... Naravno, ne, bojim se da neće nikad biti srušena, to bi bilo najlepše, ali šta mene više boli kurac, ja više ovo ni ne posmatram kao svoj grad, uspomene na ovaj grad posmatram kao svoj grad. A eto viš, to je čudno, ti ljudi isto, koji, mislim, vladaju, koji su pokvarili ovaj, čitavu priču, su neko tvoje godište, da oni nisu to osetili, da oni nisu kao ti doživljavali Beograd, mislim, na taj način. Šta se to njima desilo da tako bude? To su korumpirana džubradi gadovi. Mislim, zato se ova knjiga zove Džubre. To je nama vlada Džubre. I tako to se vidi na svakom koraku. Dakle, kakav talog vlada. Nikada nisu svi bili super. Da. Nego je tim... tom prosvećenim apsolutizmom koji je vladao u doba komunista, prosto do izražaja su dovođeni, i tad nisu do kraja, bilo je korumpiranih direktora, nekih Kurčubića i sličnih, ono, i 80-ih, ali su podržavane
gurane su neke vrednosti te zapadne, da ne kažem demokratske, pop kulturne vrednosti koje nisu džiberske, nisu seljačke. Nisi mogao da vidiš takvu gomilu džubreta. Pogledaš se, grad je bio čist. 90-ih se to sjebalo, počeli su ratovi, sankcije, više niko nije razmišljao o tome kakav je grad, nego kako da preživi, da li će da prode benzin na ulici, da će da prode cigare na pijaci, nije ovaj bitno. A sad smo stigli dotle da imamo mafiju koju je bitno kako se opere lova. Da. I ovaj grad je njima idealan. Znači, njih interesuju samo pare. Ali, mislim, i mene interesuju pare, isto kao i tebe. Mi smo normalni ljudi, svakog normalnog građanina ove planete koji nije komunjara interesuje kako da zaradi, ali na pošten način. I ne abnormalno puno, nego u skladu sa svojim sposobnostima i mogućnostima. Ali oni kradu, švercuju, ubijaju i onda te pare peru tako što uništavaju ovaj grad. Eto što se s njima desilo. Mislim, bili su i ostali govna, očigledno. A reci mi, eto, nismo se dotakli još jedine vrste umetnosti o kojoj nismo pričali je film, doduše i strip. Ovaj, Tarantino, ti on omiljeni? Ja moram da sad kažem, a mislim da sam to već rekao, da sam mnogo više u životu pogledao filmova nego što sam pročitao knjiga. Jer lakše je, mislim, znaš, za knjigu ti treba jedan dan, a ovaj za film ti treba dva sata. Ili ako je film sranje, prekinješ ga posle 10 minuta. Baš puno filmova sam gledao. Oni su najviše uticali na moj, izrazit ću se na stranom jeziku, storytelling. Jeste, uvijek možete da zamisli filmski ovaj, svaka knjiga. Ono što je prednost književnosti, to je što je ona multidimenzionalna. Ona ti uđe u glavu i ti, čitajući knjigu, znači kroz to je fenomen, gledajući slova koje je neka budala napisala, ako je dovoljno uverljiva, ti ćeš ući u njegov svemir, u jedan potpuno novi svet koji je multidimenzionalan. Vidjet ćeš, čućeš, osjetit ćeš mirise. A film je dvodimenzionalan. Vidiš sliku, čuješ ton. Znači, ali kad je reč o storytellingu, kada primeniš taj filmski, hollywoodski storytelling, ja sam najpre primetio kod sebe ovaj, da to radim, pa sam onda čitao neke udžbenike ovaj, o tom hollywoodskom storytellingu, onda sam video da zapravo nesvesno već pratim dosta pravila, a kad onda znaš kakva su pravila, onda ti je mnogo lakše da napišeš još efektniju knjigu, jer koristiš filmska pravila u književnosti, što pojačava dinamiku. To su užasno onda brze knjige iz kojih ne možeš da se izvučeš čitajući, a više dimenzionalne. Znači imaš trip. To je do jaja. Znači, znaš, nisi zguto trip, a tripuješ. Književnost je zato super. Ali film koji je na mene ostavio najznačajniji utisak kad je reč o principima pričanja priče, to je Od sumraka do svitanja. Zajednički rad Quentina Tarantina i Roberta Rodrigueza. Ja sam bio potpuno fasciniran time da nešto počinje kao thriller, a onda se na sredini pretvara u horror. I sve vreme je duhovito. Bio sam fazonut, ovo je do jaja, jebote, ovo je... A bio sam daleko od pisanja, to je bila 90, neka, 5-6, tako nešto kada je izašao. Nisam bio toliko daleko od pisanja, ali nisam planirao da pišem. Međutim, ako ljudi čitaju moje zbirke priča, vidjet će da se bukvalno sve priče na sličnu formu. A to je glavna stvar u storytellingu, filmskom i književnom, odnosno proznom, to je da možeš radnju da prepričaš u jednoj rečenici. Da ta radnja mora da ima junaka i da mora da ima neku ironiju sudbine. Ironija sudbine je kada dva pljačkaša odmu porodicu zapale u Meksiku i tamo ih napadu vampiri. Nema veće ironije. To je takvo preuveličavanje da sam ja to vrlo slatko primenio. Sad drugačije pišem priče,
nego tad u to prvom mahu, ali tad sam toliko bio zadojen tifozono da je bio bezbroj ideja. Tip ide kod bivše ribe na večeru, ispostavlja se da je on večer. Da su rešili onaj njen ovaj frajer da ga skuje, ne mogu ja ga podnesu. Ili, ne znam, ovaj, tip pandur dolazi kod ribe, sam sjeban je, radi noću smenu, ono uči za faks, njega nešto tu, nešto ga čačka, nešto ga mori i to, ona mu popuši džoku, on ode, a iz ormara izlazi goli čovjek, koji tu bio sve vreme. Onda dalje, mislim, sve priče su ono, na taj fazon, jako je bitno da imaš taj punchline, znači taj preokret. To nešto što će da pogura priču dalje, što će da ti ostavi u pamćenju, što će da ti ostavi u duši. Ta, upravo ta ironija, najgore su priče koje nemaju jasnu radnju. Zato pisac na početku mora da ima u jednoj rečenici prepričanu knjigu. Makar se to promenilo, ne bi bilo loše da ima i okvirni scenosled. Da sebi piše u svesku, ili ja u telefon sad to radim, šta ide dalje. Ili, ne čak ni u telefon, sada radim direktno na fajlu. Znači, krenem da pišem i onda šta mi pada na pamet, ja ono, udarim tri entera i dole pišem šta treba da ide sledeće. I tako u stvari čitam u istom fajlu šta su mi dalje ideje, a imam u posebnom fajlu scenosled. I sada, ako roman krene drugačijim smerom, ja ću to da ispoštujem, zato što roman često zna bolje od tebe kuda treba da ide, a ti onda razmišljaj zašto se desilo ovo, a nije se desilo ono što si ti planirao. Uvijek treba da ispoštuješ ono što se desilo pišući roman. Jer trans u kome se nalaziš, to je u kome se ja nalazim dok pišem, je ključna stvar, to nije talenat, to je mešavina talenta, inspiracije, vizionarstva, ali je najbitnije da dok pišeš apsolutno nisi svestan ničega oko sebe. Mogu bombe da padaju, ti nećeš registrovati jer si ti duboko u svojoj priči. To je ključna stvar. Dobro sam pitanje. Pa ne, pitao sam te za filmove, dobro, u dobrom smo pravcu. A što se tiče ovog filma što si spomenuo, baš mi je pričao komšija, to je najluđa priča. On je gledao na početku film i samo se probudio, ono, nešto je zaspao i kao vampiri, šta se dešava, ono, kao odjednom naš. Ali reci mi o tih, da li gotiviš Guy Ritchie? Da, naravno. Guy Ritchie je neki pandam, spektakularan umetnik. Volim, ali volim pošto... Ajde, imam tendenciju da za sebe kažem ja sa duhovim. Volim i dobre komedije, ali, na primjer, Kevina Smitha, njegove filmove obožavam. Braća Farrelly su pravila nekada dobre komedije. Seth MacFarlane i njegove serije Family Guy, American Dad, to je nešto čime se fiksam preko Disney Plusa svakodnevno. Dalje ekipa oko Seta Rogena, koja se sad zahvaljujući cancel kulturi rasturila zbog ovoga Franka koji je maltretirao neke ribe. Nisam znao za to. Ali ta ekipa, Jonah Hill, Seth Rogen, Franco, oni su napravili nekoliko spektakularnih filmova. Meni je Superbad omiljen. Naravno, Superbad, Intervju je isto do jaja. Ona je Kraj sveta, Sausage Party, crtač, sve si filmovi su im, koji su radili zajedno genijalni, jako su smešni. Onda postoje i ozbiljni autori kao što su, ja mislim vrhunski autori kao što su braća Coen. Njihova dela su po meni vrhunac filmske umetnosti. Ja ne mogu da, mislim, nemam brata ni sestru, ne mogu ni da zamislim kako je sa rođakom raditi zajedno takve spektakularne filmove kao što su Big Lebowski ili No Country for Old Men ili Fargo. Name it, znači svaki jebeni film, čak i Ave Cezare, znači svaki njihov film je on spot. To su stvarno dva velika
velika cara. I Ter Gilliam, na primjer, da sad navedem zaista da. Svakoga, jer tu ima dosta različitih stvari. Ter Gilliam je isto vrhunski umetnik. Svi njegovi filmovi, počeši od Brazila, Time Bandits, tih, dakle, neposrednih reslova Monty Pythona, pa preko sumanutih ovaj, 12 majmuna, Paranoja Las Vegasu, pa onda onaj film, zaboravim se kako se zove, ovaj, gde Jeff Bridges, koji je herojski narkoman, vodi čerku u neku vukojebinu, u neku kuću sred pičke materine, gdje on vrlo brzo overi od gudri, ona ostane da, sama da, da. U svetu mašti. Pa Terry Gilliam je apsolutni genije. Eto, tako da tu su sve apsolutni genijalci po meni i oni su direktno ili indirektno odgovorni i za to kako ja gledam na umetnost. S tim što, na primer, umem da se, umeju i knjige da mi budu uzori, na primjer, za đubre su uzori bili konkretno dva romana, Američki psiho i Besnil. Mm-hmm. To je kompilacija, to je miks te dve knjige smešten u jednu deponiju zvanu Srbije. Jer glavni junak, ja sam gledao ovaj Američkog psiha i nije mi se dopao. On se ga pročitao. Ili ti si nisi, ne, bio mi je sranje, ali to je zato što ali to je zato što kada pročitaš knjigu, ti Patrika Batemana doživaš mnogo drugačije, on je užasno duhovit. Da. Užasno duhovit. I onda je ta knjiga stvarno, bedak je takve knjige, njegova naracija je fenomenalna, on u onim gomili detalja, sve vreme je duhovit i ti do kraja nisi siguran u knjizi, a u filmu je to jasno, ono je psihopata koji kasapi, razumeš, ono, ali ti ima detektiva koji ga pravi, tako dalje. Nije dobro uređena adaptacija. Ti u knjizi do kraja ne znaš da li su to njegovi kokainski tripovi i želje. Da li je on možda ubio samo jednu osobu, onog beskućnika, a ostalo sve maštao kada privede kuru. Jer kako moguće da ga tako dugo niko u knjizi, ga niko nema ni na radaru. Nije on toliko moćan. I knjiga fantastična. On je potpuni psihopata. I meni trebao neki psihopata, ali srpski, tako je nastao lik Dragiše. A druga stvar je bila, taj lik Dragiše je neko ko iz senke upravlja Srbijom, dakle nepostojeća ličnost, trebao bi je neko ko će da jebe majku režimu, ali ko, pošto na našoj strani nema takvog, izmislio sam lika koja je njima gazda, koja je najgori od svih, a to je Dragiša. Izdrogiran sve vreme, dakle, po on. Morao sam i da ga, pravio sam da ga dakle po Batmanu, ali kada mi je prva fokus grupa čitala, ja imam inače neke ljude kojima šaljem prve ruke svojih romana, koji imaju dosta pametne, treba čovjek da ima fokus grupu, zato što će od njih čuti iskrene ovaj, savete i impresije. I mnogima je Dragiša bio užasno gadan. I onda sam ga malo ublažio i prosrbio da ne bude baš Patrick Bateman, a Zapad zapravo dolazi u, ja sam bio u fazonu, bilo bi super da sada napravim jednu epidemiju crtonosne bolesti. Pazi, pričam o avgustu 2019. Ovaj, znači ti si vizionar. da, nije to retkost. Znači, to, ja sam već navikao na to. Svako pisanje knjiga, još kako što si stariji, je put u ono strano. Znači, da. Ne mogu o tome javno ni da pričam, jer to su priče zaista ovako za jedan na jedan. Da. Kroz šta ja prolazim i kakve su to stvari. O samom pisanju knjiga i onome šta ti se dešava, može da se napiše knjiga. Naročito o đubretu. To je ludilo. Ja sam, dakle, razmišljao sam bio prvo da se radnja dešava u izbornoj noći, kada oni naravno pokradu izbore, on je i dalje glavni junak i tu ide na opšte slavi orgijenje, ali stižu vesti o aktiviranju supervulkana u Indoneziji. I gotovo, stiže novo ledeno doba i oni su suočeni sa krajem svoje vladavine, koje je viša sila. Ja sam bio u fazonu, brate, jebeš ono super vulkan u Indoneziji, ipak postoji jedno određeno, ja sam mislio da onda on u tom ludilu
naloži svom nekom ono, dripcu da mu dovede najomraženiju novinarku da je ovaj, on muči dok se čeka taj kraj njene, njegove vlasti. Ja sam bio fazonu, to je sranje, brate, znači ono, aj bolje ja da to šuknem, tako još besnilo, brate. Znači, strah od bolesti je ekstremno dobra ovaj, fora uvek. Kad god ti fali neka fora, ti, brate, stavi kugu. I ja sam stvarno bukvalno stavio kugu. Bio sam u zonu, brate, ako postoji triper koji je otporan na antibiotike, pitanje je decenije kad će se pojaviti kuga otporna na antibiotike, koju neće prenositi buve, jer znamo kako se prenosila, nego zamisli da je mutirala tako da prenose komarci. Sve možda, i ja sam bukvalno to smislio i stavio da polazi iz ovaj, srpskog, srpskih deponija. E, i to je... To je zanimljivo, ja sam u svojoj prvoj knjizi, koja se, tu se pojavlja radioaktivni komarec, oni ubadaju ljude i onda se ljudi jednom naprasno menjaju. Eto, vidiš, to ti je side guys. Ti si, znači, još pratio, ti si pratio ono što je meni preporučio Dejan Papić. On je bio u fazonu, ja ne bih išao sa kugom. Mi smo polemisali oko toga u tom avgustu 2019. šta to da bude. I on je predložio zombi apokalipsu. Znači da se da virus menja ljude i pretvara ih ono u zombi. Vidiš još da sam to napisao, stvarno bi te plagirao, nisam ono, ovaj, ni, znaš, ni svestan toga. Ali to je zeitgeist. Nije to ništa ovaj, neobičajeno da se slične ideje rađaju ovaj, u istim vremenima. Imam prijatelja, jako dobro prijatelja, koji je Amerikanac, inače, dramaturg, živi u Los Angelesu, jedan od ljudi s kojima radim taj ovaj, projekat, koji mi priča jako zanimljivu priču regarding ovaj, Zeitgeista. Odlazi on na sastanak kod producentkinje Warner Bros. I sa nekim tekstom. Ona prilista kaže, a ti nije, no, nije on baš dobro, ili imaš nešto drugo? Jel se vidio ovo pivo u kameri, ima ga sipa? Ja ću ga sipa, šta ti? Da im ne dajemo reklamu. Ja se čujem ja odavde? Čuješ. E, ovde on, dakle, pokaže taj scenario. Aha, vidi ovde ima neki čips. Slobno dresi, jedi ovde, slobno. Ovo je opušteno. Pa kad sam ga vidio? E, ja mu kaže, ajde ako možeš da smisliš neku drugu priču. Vidimo da ste talentovani, ali kao komplikujete. On je kao filolozi domaći, je takav američki dramaturg, znači ono, gleda svaku sitnicu i sam njemu samom je jako teško da proizvede delo zato što razmišlja puno o formalnosti neke detalje. Kaže on, evo imam jednu priču. Zašto ne bismo napravili jednog zgubidana, lenčugu, jednu matoru, koji užasno puno duva, a koji se uplete u ono aferu mafijaško-špijonsku ogromnih razmera. I popuno je ono tako naduva nesposobno da s time izađe na kraj. Pa kaže, gde je dobra? I vadi iz fioke pet istih sinopsisa. Istih. Pet godina kasnije nastaje Pineapple Express. Jedan od mojih omiljenih filmova sa Seth Rogenom i Frankom, tako je. Koji ima praktično to. Seth Rogen je lik koji... Da, on je rekao, lik je duvađija. I, u stvari, pošto je lenj, on deli pozive za sud. Da, to mu je posao, najodvratniji posao koji može se zamisliti. E, lik je... A on vam kaže, izvadi pet stvari koje se razlikuju samo u 5%. E, to je Hollywood. To je ozbiljna mašinerija. Znači, to je ozbiljno tržište, za razliku od ovoga. Zato što tamo će petoro ljudi da dođe na identičnu ideju. Da. Kod koga će da prođe, vidjet ćemo. Eto, to je ono, apropo toga što imamo slične Marci, ideje. A to što se desila prava pandemija, u sred pisanja ove knjige me samo žešće smorilo, zato što će da budu dve stvari. Ali dobro, okej, to ko je odvratna knjiga, mislim, to ko je upečatljiva, da to da li je bila pandemija povod ili
se slučajno desilo, sam ja vizionar, to je manje bitno. Bitno je koliko je ono, koliko je brzo i koliko je ludo. I ali stvarno sam se smorio, znaš, ono, kao počinje prava pandemija, i ja sad razmišljam, ne bude samo, znaš, da nije kao kuga, ova kuga koka sve. Znaš, ono, da ne bude baš toliko slično. Nije ni ova pandemija naivna, mislim, pobila nam je 60.000 sugrađana, to je režim ih je pobio, ali zahvaljujući pandemiji. Ali ono što je meni bilo inspiracija, to je, nisam ni sanjao da će da se desi neko slično sranje, nego besinalo Pekića. Pekić je jedan od mojih omiljenih pisaca, a besinalo koje mu popuno odudara od opusa mi je omiljeni roman. I stvarno, na tih 700 strana, ti ne možeš da ispustiš tu knjigu iz ruku, jer to je jedan thriller sa vrlo jakom verskom simbolikom, koja je i ovde prisutna. I ovde je super kuga je zapravo apokalipsa, kao i tamo besnilo, super besnilo. Tako da to su, ja ono, ne krijem, isto kao je baš vam hvala, ona jeste rađena po uzoru na Fatherland film. Dakle, knjigu nisam čitao, sa Rugerom Hauerom, oficirom Gestapoa, 60 i neke. Dakle, premise je da su Amerikanci i nacisti popisali primirje i da je Nemačka ostala nacistička. I 60. godina se pojavljuje Pandur, to je Gestapovac, Ruger Hauer ga igra, koji odjednom pronalazi neke ostatke masovno spaljenih i uništenih dokaza o tome da su postojali koncentracioni logori. I njega nacisti počinju jedan po jedan, nacista kreće da misteriozno biva ubijan i tako, da se slučajno ne sazna šta se dešavalo. I taj film je mene fascinirao i bio mi je dovoljan kada sam ja, sam dugo hteo da nekako suočim staru Jugoslaviju, kakve se ja sećam, i ono što ostalo posle raspada Jugoslavije. Jer jedino u Sloveniji je to nekako ispalo okej. Okay. Ovo ostalo je živi kurac. Ovde, ovaj zapadni Balkan, to je katastrofa. Rupa bez dna. Ti si pravio dokumentarac, je li tako? Ono, putovali ste. Da, Jergović i ja, 2009. još. Mislim, pazi, 2009. To je toliko eskaliralo nagore umeđu vremenu, da smo mi i tad bili ovi vizionari u našim primedbama, ali trebalo bi možda uraditi još jednom, ali poznajući Jergovića i mene, nema šanse da nas ponovo nateraš da ustajemo u 5 ujutru, da bismo hvatali dobru blendu, razumeš? A ono, nemamo ni scenariju, ni scenariju je bio, i onda oni pričaju. Oni namesti kadar i to, i onda Jergović i ja kenjamo nešto, razumeš? Ili pričamo sa nekim šta nam pade napad. Dakle, htio sam da prvo pišem horor u kome 83. jednoj maloj pionirki ima košmare, počinje da viđa neke utvore i u snu joj se javlja osoba za koju se ispostavlja da je njen najbolji drug iz odeljenja, ali u vidu odrasle osobe. Javlja se njegov duh koji je poginuo od 90-ih i koji dolazi da upozori šta će se dešavati. I sad to ne deluje tako loše kad se piše u nekim normalnim vremenima, znaš. Ali dok je ta knjiga stigla na red, mi smo došli u situaciju da je meni više lego science fiction nego horror. Nego takav horror, ono, Stephen Kingovski. I onda sam se setio, dakle, i druga stvar je isto mi je uticala, opet on. To je knjiga o tome kako Hitler prolaze kroz portal 45. i budi se u sadašnjem Berlinu. I nekako se snalazi u modernom društvu, užasno je simpatičan. I spojuši to i Fatherland, dakle dve nacističke kreacije, paranacističke da tako kažem, jer ni jedna ni druga nisu pronacističke, pritom je opet on užasno smešna knjiga. To mi je dakle dalo ideju da, ajde ja sad rekao, da je Jugoslavija u jednom univerzumu nastavila da postoji, a u našoj se raspala. I otvaraju se portali gde se ti univerzumi
prosto preklapaju, postoji opasnost od kolapsa univerzuma. I eto, to je to. Znači, za ove posljednje dve knjige su ove knjige bile uzori. A reci mi, da li si imao nekad želju baš da napišeš scenariju za film, da ono, imaš svoj neki film koji bi gledao u bioskopu i... Ne, imam i dalje želju da pišem dramske tekstove. Meni je pozorište mnogo inspirativnije od filma. Na filmu radi jako puno ljudi. Jeste, onda može se uništi ideje. Scenario se jako izobliči. Da, da. Dakle, više mi se sviđa ideja, napišem knjigu i onda prodam pravo za scenario i dobijem laku lovu. Znači, to, i posle mi baš briga kako će ispadne, jer smo se nagledali raznih adaptacija, ja nemam ono tu sad kao neku sujetu, pa kao sad ću ja da kontrolišem svaki deo, jebe mi se savršeno, ono. Evo, za ovo je prodato pre 3 godine, 4, uskoro će mi isteći prava, za lepe pare. Ima i ljudi koji su prstili ono kad su im ekranizovali dela, kao za Paklenu pomoranču, znam da je bio pisac besan na Kubrick, mislim ono žestoko. Ne može, to je film. Znači, Filmadžija ima reditelja koji je bog filma, on ima direktora fotografije koji je bog izgleda, imaju taj jebeni scenarijo koji će da iseku onako kako se njima dopada i u krajnjoj liniji imaju uvek višak materijala koji mora da se montira. Ljudi moraju da budu svesni da je proces pravljenja filma toliko komplikovan da treba da budu srećni ako im je tvoja knjiga poslužila da napišu scenariju. A to što će se razlikovati, što će biti glupije, ne znam ja šta, to je prosto da ako ti se ne sviđa, mislim ti u startu, onda ne treba da daješ na adaptacije bilo šta, jer možeš da budeš svestan da će adaptacija vrlo retko biti Paranoja u Las Vegasu, koje je ono identično bolja od romana. Mislim, znači... No, viš, sad sam baš razmišljao Hunter S. Thompsonu, pošto mi je on taj neki tip pisca, mislim kao Bukovski, kao on je u stvari izmislio taj pravac Gonzo novinarstvo iz prvog lica, tako? Da. Da, da, da. Eto, ali taj film je, i ta knjiga su podjednako do jaja. To je Terry Gilliam, je bi ga. A ne znam da li si gledao intervju na njegov, pošto je on upao u Hells Angels, pa je pisao njima, u njihovom... Sve sam ga pratim, da, Hunter je... Da, da, da. Hunter je mnogo veći lik nego što je autor. Da, da, to da, da, je činjenično stanje. Ima onaj... ima ona njegova dnevna rutina. Da. To je spektakularno, zaista. Čovjek je stvarno ono... lik. Dakle, da odgovorim i na to pitanje... dramski tekstovi, pošto sam učestvovao, gledao sam dve adaptacije Plesa sitnih demona, obe su bile u Dadovu, sa različitim rediteljima i različitim glumačkim postavkama, i obe su bile do jaja. I to mi se jako dopalo, dakle, da je neko, da slušam svoj tekst i da gledam neko kako to izvodi, jer to stvarno zvuči strava. Ali to je pozorište, znači tu ima mnogo manje faktora. Tu je reditelj, dakle, glavni faktor i dramaturg koji će da adaptira tvoj tekst. Ali ono što mene loži, to je kad već znam pravila dramaturgije, to je da u jednom trenutku pišem dramski tekstove za pozorište. Naročito i zapravo isključivo bih volio da to budu horori. Jer žanrovsko pozorište nema baš puno, a mene jako, jako loži ideja da uplašem publiku koja sedi u istoj prostori gde se dešava radnja. I to bez onog trčanja kroz redove i tako tih nekih stvari. Ne. Bina, svetlo i zvuk. I gluma. I tekst, naravno. Čak i kad je Tomovićka htjela da radi adaptaciju Kanji za Atelje 212, pa je propala jer su se oni posveđali s Kokanom, ja sam joj predložio da to radimo, to jest da se to radi kao horor. Jer ja adaptacija, kad god je se pričalo o adaptaciji Kanji, ja sam bio u fazonu, ovo žanrovski mora biti horor. Ne samo zbog čudovišta koje se javlja i zbog neobične glavne junakinje, sve može da se farba kao horor. Stanje u kom se nalazi glavni junak je horor. Beograd tih godina je horor. Mrak, kiša, led.
policija, biju, znači, debeli koji daje pare je đavo lično za plakate i to, on je isto horor. I sad zamisli adaptaciju kanđu u pozorištu, gde se, jer ti žanr u pozorištu daješ atmosferom. Ako krene svetlo i muzika, koje je zastrašujuće, ti ćeš debelo koji sedi u ćošku, a osvetljen je crvenim, razumeš, i uz neku ono zajebanu muziku, gotovo ti si u hororu. A, i to ona kao rediteljka jako dobro provalila i svidjela je se ovaj, to, ali jebi ga, eto ti vidiš, to je ono, ovaj, prošlo, ali imam ja dobre horor ideje ovako, ovaj, koje kad bude došlo, kad završim romane na kojima trenutno radim. Znači to je sledeći neki žanr. Pa ja bih volao, to je sledeći neki, neka grana umjetnosti u kojoj ima dosta toga što bih ja volao da uradim, što bih možda već i radio da nisam proveo 10 godina u borbi. I to ne svojom voljom, kao video koji će lud pa se bori. Rekao sam šta se sve dešavalo, da ja nisam bukvalno imao izbora. Dobro. Nego sam morao da svoj aktivizam pretvorim u posao. Ti to, si išao do kraja, to ne znam puno ljudi koji su išli baš to do kraja. Iz, da, ali to iscrpljuje, nemam dva života. Ja ovo je jedan i nemam dva mozga. Tako da ovaj mozak je potrošio od svoje najkvalitetnije kreativne godine da napiše ove dve knjige. I to je to, praktično jednu zbirku priča ovaj, o COVID-u. A trebalo je da već napišem i četiri drame i još jedan ili dva romana i sad se bližimo, zato kažem da bih želeo da odem odavde, zato što je meni ipak prioritet pisanje. Da bih nastavio da pišem, ja ne sam ovde više da živim. Ne u Beogradu, ne u Srbiji, ne zbog Vučića, nego prosto zato što sam ovde dostigao, kao što sam rekao, više puta profesionalne maksimume, treba mi drugačija atmosfera, daleko odavde, da bih uopšte, da bih napredovao, da bih... Ne može čovjek jebi ga da drka kurac u jednom gradu ceo život. Ja sam makar zahvaljujući Playboyu dosta putovao i imam jasnu viziju šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa, gde bi volao da budem. Prema tome, kako bih rekao, ono, radim na intenzivno, ono, držim sebi palčeve da promenim u narednih godinu dana sredinu, kako bih mogao da evoluiram kao autor i umetnik pre nego što mi mozak kalira. I sad imam probleme zbog svoje ovaj, problematične prošlosti, pola stvari se ne sjećam, jebote. Znači, znaš, ono, nije to ni short term memory, to je memory loss, jebote. Znači, znaš, kad puno, vrate, ono, ovaj, se življavaš i divljaš, to ostavlja određenog traga na mozak. Moj mozak je još uvijek relativno mlad, imam tek 47 godina se napunio. Ali dajem mu do 65. U 65. godini ću da budem Ozzy Osbourne. U njegove 65. godini. Ja se bojim. Nadam se da neću. Ja se nadam iskreno da ću moći da pišem do 80. godine. Ali život prosto naš dolazi na naplatu sve što si radio, život uopšte ne mora da traje 80 godina, možda traje kraće, a mozak može da traje mnogo kraće od 80 godina. I ja uopšte ne bih volao da se nađem u situaciji da pobrljavim kao na primjer Bruce Willis, koji ima koliko, 59 godina, 60. Ja mislim da on ima sad već 62. E, 62 godine. Ne, 67. On ti je 55. godište. Pa i 67 godina nije puno, brate. Da, moj. Nije. Ludak Clint Eastwood. Jebi ga režira filmove iz 90 godina. Znači, i glumi u filmovima. Da. Dakle, zaista, naš, ne bih volao da mi se desi to da budem ono neko koga će žena da vuče za rukav u prodavnicu, razumeš, ja da ne mogu da sastavim dve reči. A to je, ovaj, znaš, posljedica raznih neuroloških ataka na mozak, poput, na primjer, piva. A reci mi, ovaj, to kad bi bio u stranoj zemlji i kad bi pisao, da li bi pisao na njihovom jeziku ili i dalje na srpskom, pa da ti neko prevodi? Jer koliko sam razumeo, mnogo je lakše, ono, ako bi neko to nadgledao, pa kao dodavao njihove neke prideve ili mislim... Ne, pisao bih na srpskom. Na srpskom. A radio bih nešto ovaj, drugo. Drugo, aha. Ako odem u zemlju gde je engleski ovaj, i lokalni jezik,
mada opet kaže mene, Južna Amerika više privlači. Ali tamo sigurno nemam nameru da sedim i da pišem na španskom. Nego ću raditi nešto drugo, a pisat ću, a imat ću dovoljno vremena da pišem i dalje na srpskom. Ako odem u zemlju gde je engleski govorni jezik, onda sam svestan da bez 5 godina života i rada tamo ne mogu da dođem do nivoa da pišem prozu na engleskom. Da, da. Znači moraš da uđeš u način razmišljanja, mora engleski da ti postane sastavni deo bića da bi mogao da pišeš na tom jeziku. Koliko god ja dobar bio u engleskom, dobar sam. Znam da je Bekim pisao ovaj, na norveškom i na, zato što tamo Norvežani otkupljuju vajda soma komada odmah od domaćeg pisca ili ako pišeš na norveškom. Jeste, i ovaj Hemon isto piše na engleskom, ove da, kolumne za New York Times, ali ja nemam ovaj tih ambicija, iskreno rečeno, ja, evo, kako to vidim, ja to vidim kao mašinu. Sada više ni nemaš. Prvo, ako bih se bavio pisanjem na lokalnom, na engleskom jeziku, to bi morala da radi ekipa ljudi. Jer ja bih pisao na srpskom, imao bih onboard prevodioca za svaki chapter na engleskom, znači neko ko zna jako dobro engleski i srpski, i imamo kao zadnju ruku Amerikanca koji je zadužen da to zvuči američki, odnosno da to bude prilagođeno njihovom tržištu. Tako da, danas to nije retkost. Imamo razred, imamo neka tri lika koje su pisala, ne znam ja koju seriju, neko mi je rekao, zaboravio sam koju, imamo tu Duffer Brothers koji su pisali Stranger Things. Dakle, rad u paru je, ili u triju, nije ništa nepoznato, a mislim da u ovim vremenima čovjek mora biti pametan. Znači, pisac, ja ne bih iskreno rečeno na engleskom pisao Hemingwayske knjige, ono, u smislu da hoću da dobijem Nobelovu nagradu. Ja bih na engleskom radio nešto što može se proda Netflixu ili HBO-u, znači, drugačije, ovaj, nešto od ovoga bi možda da je na engleskom i da je prilagođeno njihovo tržištu već i moglo da se proda, ali ja na to tržište konkretno pričam o Americi ili o Kanadi, ovaj, gledam tako. Tako da samostalno, ne, samostalno sam dobar na srpskom, ali u pripremi, u razgovorima, u pregovorima treba mi dobar i jak Amerikanac i treba mi još, i nama dvojici treba dobar prevodilac on board, znači neko koji će da prevodi ono što ja napišem na srpski i da ovo edituje. Tako da to ti je mašinerija, ne smije, čovjek mora da, ako cilja na tako držište, čovjek mora odbaci ego, jer ja ne smijem kao Marko Vidojković tamo ništa da objavljam. Znaš, da. Mislim, kad se pojavi tako prezime, Amerikanci će kažu, puši ga, bre, druže. Znaš, možeš da budeš... Imaš ideja za pseudonim? Pa imam, nije bitno, ovo, ne, neću idem tako daleko, ja ne znam još gde ću biti. Ja samo još uvijek sam na želji, ono, ovaj, da zapalim, znaš, ono, kakve sam sreće, možda neću ni zapaliti. A baš sam gledao pre neki dan o film o editoru ili o lektoru, ovaj, koji je baš Hemingwaya, Thomasa Wolfa i ovaj Fitzgeralda, čini mi se, ovaj, bio njihov lektor i koliko je ispravio ovog Thomas Wolfa koji mu donosi ono knjigi od 5000 strana. On mu ono izbaci, ne znam, ono, ali to je bio krvav posao, lik je radio neviđen posao, znači ono koliko je stranice izbacivo, to je... Editor je ključna osoba. I zato kažem da je kod pisca ključno da sam u sebi pre svega bude urednik. Da. A onda da pošalje rukopis super uredniku koji će da mu kaže šta sve ne valja, a obrazloženo, argumentovano i da on to popravi. To je stvarno, ja sam koliko god Igor Marović bio lud, on je jako dobar urednik. Jer ti onda kad ti on to kaže, argumentovano ti kaže, ne sere sranja radi, popraviš, ako imaš kvaliteta. A izbaciti viškove, naravno, i tako to, ovaj,
Ivo Andrić je čuven bio po tome da se moralo brda lektorisati onoga što je on pisao. Dobrica Ćosić je bio čuven po tome da se ne zna da li mu je Sidora Sekulić ili ko već pisao prve romane. Ali kad se pročitaju deobe od Dobrice Ćosića, ja to smatram možda i najboljim romanom našim u 20. veku. To je spektakl. To što on nije bio kasnije na tom nivou, meni govori da je neko drugi prošao kroz taj ogroman rukopis još jedan put. To je neverovatan stil, to je neverovatna knjiga. Četnička epopeja, bi imali šta bolje. Sad kad nema Partizana, ona tek dolazi do izražaja, zato što ti tačno, on je tačno skenirao profil Srbina ovakvog i onakvog u Drugom svjetskom ratu u jednoj jako teškoj poziciji. I u jednoj vojci koja uopšte nije imala laku ulogu. Komunistima je bilo lako, oni su, brate, išli na oružanu revoluciju po svaku cenu, a ovi su, brate, naš, radili s Englezima, čekali, plašili se odmaze sto za jednog, da im ono, ne pobiju celo selo, od na kraju, brate, završili sa okupatorima i zaista relativno objektivno dobro napisana knjiga. Ali sigurno je neko radio na njoj, osim Dobrice Ćosić, i hvala mu. A reci mi, nisam te pitao to za taj period, pričali smo, to ti je bio najbolji period, te od 2005. do 2010. kad si bio to, kad si putovao, imaš li neke anegdote iz tog perioda? Mislim, napisao si knjigu Urednik, je li tako? Inspirao sam tim da, periodom. Da, to je anegdota. To je... Ko pročita to, to je sve. To je, ja ne mogu sad jebi ga da prepričavam svaku jebačinu za svakom čitateljkom, ne bi bilo ni džentlmenski. Više sam, a bilo je toga stvarno jako puno. Pričao si o putovanjima nekim, pa sam to mislio. Pa sve to spojeno. To su bile lude godine u kojima se svašta radilo. Ja sam imao neverovatnu sreću da u tim godinama, kad sam ušao u 30. i ušao u slavu, imao sam nevjerojatnu sreću da smo ušli u društvene mreže. I onda su se čitateljke same javljale i bilo je stvarno nevjerovatnih epizoda. Desetine i desetine, da ne kažem stotine, pa te ispršće da se kurčim, epizoda. I onda sam ja neke tipske epizode sa izmišljenim toponimima, imenima, zanimanjima, kao što je pušenje u garaži, kod Beograđanke, koje se više puta desilo zapravo u pravom životu, popuno druge osobe, to je bilo predivno, ona je bila predivna. A ja sam spojio sa jednom popuno drugom pričom, tako sam izmešao, pisao sebi ga, znaš, moram da izmajbulišem tu nešto. Da, putovao sam, bilo je i to zanimljivih stvari. Zahvaljujući u Playboyu bio sam na konferenciji na Malti, bio sam na konferenciji u Meksiku, zahvaljujući Maksimu bio sam na konferenciji u Las Vegasu koja se opisuje u Uredniku. Išao sam na proputovanje Danskom, zahvaljujući sponsorima Bang & Olufsen. Išao sam na Formula 1 u VIP na Hungaroring, zahvaljujući zvaničnom šampanjicu Mum. To je bio Playboy. Baš je bilo dobro. Jak brend. Jak brend, zaista. I sad već nikakav brend. Sad kad su se pojavile cure koje, ostarele cure koje su se naprosto setile da je svašta bilo ono, u menšonu i u grotu, znaš, to mi je malo bedak, znaš, jer ono, lik je umro, ajde, gde si bila dok je bio živ? Da, da laješ i da kukaš. Znaš, ništa nije crno-belo. Ja verujem da je tu bilo i neprijatnih scena i ovog i onog, ali javi se na vreme. Znači, nemoj sačekati da Matori Hef rikne i onda da mu se useravaš u brend poskumno tako što ćeš da pričaš popuno neproverene priče. Niko to nema. Znači, šta se desi u grotu, takozvanom toj kao pećini u kojoj je voda i oni u čancima rade sve i svašta u kulajne, jebu se u dupe. Otkud znam, brate, znači, to je totalno lus i sa svima. To su masovne orgije. I onda dođe riba i kaže, ja ako bila sam naterana. Nije, to je bio zeitgeist. Tad je to bilo prihvatljivo.
sada više nije prihvatljivo. I sad kad nije prihvatljivo, ti se vraćaš u doba kad je to bilo prihvatljivo, jer je sad to tebi nije prihvatljivo. A pitanje je uopšte, i evo ja znam prvi, brate, kakve su se ribe za nas slikale, bolje da ne pričam. Ko je to profil? I sutra ako se neka javi da je bila, ne znam, ponižena jer smo je slikali golu, a posle išla ono, u Švajcarskoj da prodaje telo za pare, jebote, noseći taj Playboy u ruci kao reklamu. Znaš, jebi ga. Ja zato nisam htjela slikamo domaće ribe, jer su sve bile ono sumnjivog morala. Drugi Playboy su imali fantastične pitorijale, poljski, naročito holandski, fenomenalno, nemački. Poljski, holandski i nemački Playboy su imali dovoljno fantastičnih pitorijala da mi uopšte nismo morali da trošimo pare na slikanje naših riba. I trošili onda posle desetine sati na Photoshop, ne bili ih napravili na ribe. I onda one posle odu i prostituišu se. Mislim, daj brate, ono. Ovi slikaju normalne cure i dobijali smo, dobra stvar kod Playboya je bila što je razmena materijala bila prilično jeftina, znači tipa za $9 dobiješ 12 strana piktorijala, ja sam ono ubeđivo, ali ja sam bio izvršni urednik, dakle moj posao je bio da izvršavam, nisam bio ni na jednom snimanju nikad, samo sam se bavio prevođenjem priča, prevođenjem članaka iz američkog Playboya, jer oni su stvarno imali spektakularne članke iz arhivskih izdanja američkih Playboya, tu su bile, sve je bilo besplatno. Znači priče Stephena Kinga, časa Bukovskog, ovoga, onoga, intervju sa Johnom Lennonom, intervju sa ovim, onim, sa najvećim svjetskim facama, dobiš besplatno. Ja prevedem i mi objavimo i u stvari to su bile najvrednije stvari koje je naš Playboy dao, osim naravno tih nekih ekskluzivnih reportaža i intervju sa nekim domaćim ličastima. I onda se on napustio 2010. Napustio sam ga 2012. Kad su zapalili, kad je stari menadžment zapalio, a novi menadžment nam srozao budžet na nivo neizdrživog, na nivo koji nas je terao da nemamo izvršnog urednika. Eto, mislim, bukvalno nije bilo izbora, ono, morao sam da odem. I šteta je, zato što sam došao u brend kad je bio na vrhuncu i kad je tek došao u Srbiju, a ispratio sam ga praktično u grob. On je još par godina postao, Igor Karanov je bio preposlednji urednik i znam pouzdano da je on sam pisao sve tekstove. Eto, tad su im srokali budžet. Minimum. Pa to je bilo 1000 evra, brate. Znači, kad sam ja otišao, bilo je 2000 evra. Kad sam ja došao, bilo je 12.000 evra. Mogu da pričam o tome, pošto brend više nije ovde. 12.000 evra je bio, su bili troškovi, znači tekstovi i slike. Za jedan broj. Ti za te pare stano, možeš da napraviš dobar posao. 2006. 2012. 2000 evra. U koje spada i plata izvršnog urednika, koja nije mala. Dakle, nalog je prepoloviti mi platu, da radim od kuće i za ono kao resto love, snađite se. I to je onda stvarno naš nemoguće, nemoguće na to pristati posle toliko godine. Dobro, vratio sam se na tu priču da bi imali i taj, tu celinu, pošto smo pričali o pre i posle, pa rekao, eto, sad imamo potpunu priču. Hvala ti, Mara, mnogo. Hvala ti, brate, ono, uspio si da me, da znaš, ono, nisam toliko, već sam u stvari počeo da se osjećam, malo umorim, zato gledam na sat, tamo smo uletili u špic, sad ću se voziti 3 sata do gore. Želim ti da pronađeš mir, ako ne u ovoj zemlji, onda u nekoj drugoj, ali hvala nadam ti, brate, se ovde. To mi treba, ja tebi želim puno zdravlja i puno lepih knjiga i podcasta. Hvala. I hvala ti što si mogao gostirati. Gledam se dalje. Ćao.